Ćao svima, ja sam Damir, trener u Atletiksu na Banovom brdu. Danas ćemo vam pokazati jednu odličnu višezglobnu vežbu za noge koja se zove split squat sa podignutom zadnjom nogom. Kako bismo bolje razumeli ovu vežbu i naravno sam pokret, objasnit ćemo funkcije koje se dešavaju prilikom ovog pokreta. Ekstenzija u zglobu kolena, kod kojih je primarni mišić kvadriceps, i naravno ekstenzija u zglobu kuka, gde su primarni pokretači gluteus minimus i gluteus medius. Naravno u ovoj vežbi je uključen kor, koji ne vidimo, uključena je zadnja loža, a uključeni su naravno i listovi. Kod ovih vežbi koji su unilateralnog karaktera, znači radimo jednu pa drugu nogu, to zahteva što veći balans i aktivaciju i stabilizaciju svih zglobova trupa. Za još ovakvih vežbi dođite u Athletic Gym na Banovo brdo da pokrenemo svoje telo i da vežbamo zajedno.